Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati moju novu policijsku stanicu, to jest obnovu moje policijske stanice. Znači, znam da dugo nisam snimao video i onda sam se sada vratio sa kratke pauze. Krenimo na video. Znači, kao što vidite, možete i da pretpostavite da sređujem, zato što to je previše crno, kao što vidite. Što vidite, tu imamo Lego građevinsku skelu. Znači, i ovde ima neki deo od skele, ali se ne vidi zato što je crno. Crna je boja i ovde dole sivo-crne boje neke. Onda ovde sam odlučio da napravim neko šetalište, zato što ću ovde napraviti još zatvor, još jedan zatvor. Onda tu imamo dve dizalice, to je bager i ovde sam stavio jednog radnika, zato što on ruši ovaj put koji vodi do policijske stanice, a ovaj bager tu uzima sve te delove i stavlja ovde, gde su neki delovi od policijske stanice. No, ovde planiram da napravim još 3 sprata. Ne znam da li će stati od ovog plafona, belog plafona, ali potrudit ću se da stane. Još 3 sprata i ovde ću 2 sprata zatvora. Znači, izvadio sam sve kancelarije iz policijske stanice. I ovde imamo znak da se tu ne prilazi, jer je tu gradilište. Ovde je toalet. Ovde imamo buldožer i kamion. A iza je još jedan mali bager. Sačekaj, ne. Jer sad bolje vidite. Valjda. I da, primetio sam da sam zaboravio da izvadim ove pse. Ali okej, izvadit ću ih. I ovde je onaj jedan rušilac. Znate ono što ruši. To sam kao stavio da je on tu bio i rušio ovo ovde. Jer sam tu gore stavio ovo šetalište. I on sad odlazi. Mislim da ću ga skloniti iz grada, jer sad nije potreban. To je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video sviđa, lajkujte i zapratite me. A do tada zdravo i doviđenja.